Ako ste večeras ovdje s nama, to znači da ste dobrodošli u klub i da vas je naša Severina pozvala i nekako mislim da se ne varam kad kažem ovo će biti dobra noć, imam taj predosjećaj. Dobar večer, hello! Još namo i mi ćemo se onako susret i ja te pozdravim od gore. Ja sam šišmišina. A samo moraš reći kada ću s ovim. Bože, pomalo se. Svaki dan i velika nam je čast da možemo nastupati sa kraljicom naše scene i preguš nam je, baš nam je uživancija skroz. I moram reći da sam došao iz Rijeke danas da bi podržali ovu promociju i srce nam je ko kuća. Jako, baš sam zadovoljna. Bila sam u prvim redovima i odlično, evo. Super je otpjevala, sve, scenografija, baš je dobro. Sebe i ja prije 24 godine. Ovaj album je najbolji od svih do sad i uživali smo stvarno sve vrijeme i nadamo se opet uvijek uskoro. Razina na kojoj radimo, razina kvalitete svirke, razina kvalitete scene, organizacije i svega. Mislim da je ovo ipak jedan onako, usudim se reći, stvarno zavidan nivo na našoj sceni, tako da zaista nam je svima čast, velika čast biti ovdje. Kad imate osobu s karizmom ko što Severina ima, onda zapravo ti ne moraš ništa, ti samo stojiš i radiš što treba raditi i sve pustiš. Bravo, bravo. Znači ovo. Quiero más amargo la sabia.
tebe. Sve za mene ljubavi. Samo taj refren, važi. Samo nađi intonaciju. Živi sa mnom. Ugasi ventilator. Bele, bele, bele. Eko staći, bele, bele. Ai, quero mama dolir. Tutorial i da se zahvalim Severini na ovako predivnom pozivu, što me pozvala da budem gost na ovako predivnom događaju. Mi ćemo se vratiti, idemo. Radit ćemo turneju. Nekako sam mi predložila da se zove Dug 2, dobrodošao u klub 2. Onako ko blockbuster, pa onda ćemo Dug 3, Dug 4 i tako. Dobra ideja. Hvala vam, dovoljno, ja vas molim za jednu fotku s vama, to moramo lako ne. Može. Super. 15 pesama uz izvrstan bend i sve to kad se zaokruži od 1 do 10 oceni čista desetka, po mom mišljenju i po mišljenju svih. Prisutan sam bio i siguran sam da dele ovo moje mišljenje.